ما كويت يدي محك خش Haiti. Pa stolice da kaže. A stolica ne može da priđe. Pa nije bogavu i nos i oko i usta. Ne, ima samo noge. Ima sve noge. Ima. Pa ja tako da probam da skinem. Skinem noge u stolici, ja da imam malo. Ajde, ruči.